Izviđači su nastali u Velikoj Britaniji 1907. godine, a u Srbiji je ovu organizaciju osnovao dr. Miloš Đ. Popović 1911. godine. Izviđači su najmasovniji i najpoznatiji borci za prirodu. Do 17. augusta u Crnoj Bari mladi izviđači iz Beograda upoznavaće i istraživaće prirodu i lepotu Mačve. Divlja i pitoma, brza i spora, neukrotiva i poslušna, vijugava i ravna, Drina. Ali makoliko nepredvidiva i hirovita bila, jedno je izvesno, očaraće vas. U lepotama Drine, pored meštana, uživali su i mladi izviđači, kao i mali broj posetilaca iz Mitrovice, Beograda. Mačva nema more, ali zato ima Drinu, a uz malo ulaganje nadležnih ljudi iz naše opštine, već sljedeće leto mogli bi od plaže u Crnoj Bari stvoriti pravi mali raj i za kupače i za ribolovce. Ja sam Jelena Bojević, starešina odreda izviđača Mihajlovac iz Beograda sa Čukarice. Ovde smo na našem tradicionalnom izviđačkom kampu koji organizujemo u okviru Saveza izviđača opštine Čukarica i imamo goste sa Kosova i Metohije. Ovo je već 25. kamp koji održavamo ovde na vašoj teritoriji u Mačvi. Jako smo zadovoljni i srećni kad god dođemo ovde jer smo ovde stekli jako lepe prijatelje, dobre ljude, smo upoznali, sjajnu saradnju imamo sa lokalnim stanovništvom ovde u Crnoj Bari. I ja se zaista svima ovim putem zahvaljujem što su tako dobri domaćini ovde nama, našim mališanima iz Beograda. Možete nam samo ovako na samom početku reći i malo nas bolje upoznati sa radom uopšte vaše kampa. Dakle, koliko dugo već radite, šta je osnovno i koji su osnovni motivi organizovanja ovako nečega? Ovako, izviđačka organizacija u svetu postoji preko 100 godina. Naš Savez izviđača opštine Čukarice postoji preko 60 godina i kontinuirano radimo sve te godine. Znači, samo se mališani menjaju iz godine u godine, ali neki, kao što smo mi malo stariji, smo već duže vreme u ovoj organizaciji i zaista pokušavamo da naučimo ovu decu da budu dobri i pošteni ljudi, da izađu malo iz kuće, da se odvoje od današnje tehnologije, jer zaista život u prirodi, 15 dana u prirodi je nešto nezaboravno i to je jedno vredno iskustvo koje će oni pamtiti za ceo život. Inače, izviđači, mi smo izviđači iz Beograda, ovde kampujemo već 25. godina za redom, ovde se mališani upoznaju sa jednim drugačijim načinom života nego što mogu to uraditi u gradu. Oni ovde uče neke osnovne izviđačke veštine, kao što su podizanje šatora, rušenje šatora, sve, znači takmičarski tip organizacije je u pitanju. Ovde uče da vezuju čvorove, uče da se samostalno hrane, samostalno nameštaju krevete i imaju, znači, jedan neki ritam života kao što je, na primjer, u vojsci, samo naravno u mnogo blažoj formi. Mi se zaista radujemo kada dođemo ovde jer mi smo svi volonteri, mi svi imamo neka svoje zanimanje i svoje profesije u Beogradu, ali mi ovo radimo zato što volimo i tu tuđu decu, što se kaže, gajimo mi kao da su naša rođena deca. Kako deca prihvataju uopšte ovaj život ovako u prirodi, dakle, bez televizora, bez interneta, u šatorima spavaju, koliko je potrebno da se dete navikne na tako nešto? Pa verovali ili ne, mi smo imali slučajeva kada smo na kamp dovodili decu koje zaista imaju problem zavisnošću od internet tehnologije i to je nama bio veliki motiv da vidimo kako ćemo mi izaći na kraj sa takvom decom i zaista posle trećeg dana nisu znali čak ni da su im telefoni u koferu. Ovde imamo, eto, ludu sreću što baš i nemamo super signal, tako da ga jurimo ovde po Drini i po kampu, ali mi imamo tu sreću da deca nemaju vremena, jednostavno nemaju vremena da se sete da treba da uključe telefon ili da odigruju neku igricu ili nešto tako i prilagođavaju se jako dobro. Naravno, uvek ima izuzetaka, postoje deca koja su nekada
drugačije navikla da žive u drugačijoj sredini, mnogo su vezani za roditelje i tu je malo teže uklapanje, koje su onako malo, nemaju nekog društveni u Beogradu, ali zaista to je tako retka situacija, ali svi se uklapaju uglavnom već posle drugog ili trećeg dana kad počne zaista prava zabava. Jer ovde se prva dva, tri dana žestoko radi, svi su vredni, svi rade, svi podižu kamp, svi učestvuju u tome, čak i ovi mališani koji imaju 6 godina, zaključno sa nama koji smo mnogo stariji od njih. Tako da naša izviđačka organizacija je zaista spremna da primi sve od 7 do 77, kako se kaže inače kod nas. I jedno pitanje je kada se ujutru ustaje, a kada se uveče leže? Jeste, ustajanje u 7 časova, nakon toga ide jutarnja gimnastika koju svi moramo da radimo, zatim ide lična higijena i uređenje znači kampa kompletnog i njihovih šatora u kojima su spavali. Nakon toga ide ocenjivanje tih šatora, znači od strane nas odraslih, moramo da im ukažemo na greške i da oni to mogu da poprave, jer zaista nisu svi rođeni da budu izviđači, znači imamo i novih klinaca koji ne znaju to, tako da onda imamo ocenjivanje. Nakon toga ide zbor za podizanje zastave uz naravno našu himnu, državnu himnu, isto kao i u vojsci, znači ide isti neki redosled. Posle toga ide doručak, onda imamo neke naše aktivnosti, prepodnevne aktivnosti, posle toga ide ručak, posle ručka imamo kratak predah, jedno pola sata da im se slegne sve to i onda pravac Drina kupanje, da se malo brčkamo i onda posle toga nastavljamo sa našim aktivnostima do večere. I posle večera ide KZP, to je naša skraćenica za kulturno-zabavni program, gde oni svu svoju maštu uz logorsku vatru, uz gitaru, uz razne skečeve, sve onako puste deci na volju, što se kaže. Tako da su zaista sjajni klinci, puni su mašte, bujni su mašte i zaista vole da se druže uveče i onda uveče do povečerja, do pola 11. To je ajmo, deca na spavanju, ujutru se rano ustaje, tako, ali dobri su, naravno, sve je to detinjstvo i svi smo mi prošli kroz to, tako da sjajni smo klinci, zaista nemamo nikakvih problema. Da li možemo očekivati ponovo vašu posetu? Naravno, kao i svake godine, uvek smo ovde u avgustu mesecu, pardon, prvi vikend u avgustu uglavnom kačimo naš kamp, ali ne mogu da obećam za iduću godinu, možda ćemo biti i krajem jula. Sad sve zavisi od naših godišnjih odmora koje mi koristimo da bi došli ovde na Drinu.